Pozdrav drugari, evo jedno malo iznenađenje, posle 3 meseca pripreme, truda, izdao sam knjigu, zove se Zarobljeni u Indiji, u kojima opisujemo naše iskustva, ACinog iz mog iskustva boravka na farmi tokom tih 5 meseci, 6 meseci boravka. Knjiga izlazi danas iz štampe, danas je ponedeljak, promocija će biti u četvrtak 28. u Novom Sadu. Pozivam ljude da dođu, ko može da dođe, ko hoće dođe, treba bi samo da se najavi u mail kako bi sredili da uđu među prvi 30, pošto bit će 2 grupe, koliko bude više. Ne može na jednom mestu bude više, treba da 30 ljudi, tako da ako bude više se prijavilo, morat će da se napravi 2 grupe. Knjiga može se poruči preko maila, ja ću vam poslati bez obzira da li ste negde. Ako ste u Novom Sadu mogu vam i doneti, ako ste negde dalje šaljem poštom, ako opet negde dalje, opet ću poslati poštom, možete uplatiti preko računa. Knjiga košta 500 dinara, mislim da je to neka cena, da su ljudi komotni, a opet ja mogu, pošto sam sam štampao, da mogu i da otplatim nazad te troškove štampe. Šta još da kažem, da ukoliko neko hoće knjigu, a nema novaca, nije problem, poslaću mu, samo neka mi to kaže. Otprilike to je to što tiče knjige. I naravno da ne zaboravim naše patrone, oni će dobiti jedan primerak knjige preko pošte, ja ću im poslati, to je poklon za njih, znak zahvalnosti za podršku tokom ovih meseci.